ni nedelo. Pa dobro, on je bio dosta na robiji. Jeste. Bio, da. Ali ima i ono koji robio i ne znam ni zašto, ko, ko provala, krađa, ono, Murija mu kaže potiši, on potiše. Pa, kakav je posao radio, normalno da je robio. Jel, ono, i povratnik u istom delu, ja mislim da su narkotici. I stalno to. I stani, onda kaže sudija, pa tebi je ovo zanat, ti kad god je droga je u pitanju. I, a izolacija, zato što krug je malo opasan. Znači, bolje biti u izolaciji, bar neće niko da me dira. Jer nije on bio za, za krug. Nije bio lav, kako ti kažeš. To su oni posmatrači 90-ih, ne učesnici. Pa on je nama pričao o svojim akcijama i tako dalje, ovaj, gde se bio i šta je radio. Pa ni ja ne znam, ne znam, podsjeti me. Pa pominje dosta akcija. A pomenut ćemo posle braću Branković, pošto i njih poznaješ, interesuje me za Belog, dakle, je li to neki početak tih sačekuša u Beogradu? Ili je Ranko? Nije, Ranko je bio. Ranko je kad, je, kad, je, kad ga je Giška ispred Nane ranio, misleći da ga je ubio sa punim pravom, ovaj je šenlučio, naputirao džambu na ulazu, da su zvali Giškom, kaže, pa ne mogu ni dan da sastavim na slobodi, mene čekaju da im rešavam probleme. A svi se kao ne plaše Ranka kad čuju da je Ranko već 50 km od Beograda, to je bežanija, nema nigde nikog po, po gradu, po kafićima, to je odmah prr. I sada Ranko ono divlja i dolazi Giška i, i Ranko, šta je ti Đebelio, ćeš ti, ti doša da me smiriš. I izvadi prvi pištolj na njega. I to je bio potez jedan. Ta pištolj se stvorio kod, kod Giške u ruci, s tim istim pištoljem, je ranjen Ranko u grudi, odnešen na šine i ostavljen. Na koje šine? Na sajmu, na preko puta Nane. I... Kada ga voz zgazi? Da. Jer svi su mislili da je mrtav. Jer on je izvadio na Gišku Magnuma 44, to je kalibar strašan. To, to bi ga razneo. I Giška je sa tim, o tom mu je njegov pištolj iz njegove ruke, pucao u grudi i odmah na, na šinu. Toliko neustrašiv čovjek i hrabar jednom Ranku, koji u drugom džepu držao bombu, mislim, to uraditi, pazi, otiti pištolj iz ruke i tim pištoljem ga raniti i odneti na šine i to ti je što ti je. Na mene si potegao i pa nek, ono, ako ima Boga, pomoći će.